Dobroveče. Na početku današnje Beogradske hronike je neobična priča. Zašto je video zapis jedne sigurnosne kamere zainteresovao naše reportere? Ovog kradljivca koji u vreću stavlja sadnice iz kamene žardinjere snimila je sigurnosna kamera sa obližnje trafike na ulazu u Skadarliju u ranim jutarnjim satima proteklog vikenda. Kradljivac je sebi dozvolio za pravo da bez ikakve savesti ukrade četiri drveta života koje je gradsko zelenilo posadilo pre možda nekih nedelju dana. Prosto ovo je ulaz u Skadarliju, srce grada gde stranci dolaze svakodnevno. Ljudi se žale ovde koji prolaze da im nestaju stvari, pogotovo u Skadarliji. Uglavnom su to stranci koji dolaze pred praznični period. Ovakve krađe, kako ističu u javnokomunalnom preduzeću Gradsko zelenilo, učestale su ne samo u Skadarliji, već i u Francuskoj ulici kao i na Novom Beogradu, uprkos videonadzoru. Sva ova oštećenja i krađe se dešavaju mimo radnog vremena. Mi na nekim lokacijama imamo čuvare parkova koji rade i smenski, imamo mi dežurne službe. Prosto Beograd je ogroman grad, 3000 hektara javnih zelenih površina. Zelenilo Beograd ima 1150 radnika. Prosto je nemoguće, kad bismo radili u tri smene, nemoguće je da imamo stalno budnu pažnju. Na meti vandala i kradljivaca proteklih meseci bio je i parkovski mobilijar, klaskalice, ljuljaške i klupe, a ukupna šteta iznosi oko 5 miliona dinara. Mi naravno i u okviru svoje delatnosti podnosimo prijave, znači ukoliko imamo situaciju da je NN počinilac, ukoliko znamo ko je počinilac, onda u tom slučaju podnosimo prekršajne prijave. Proteklih meseci Gradskom zelenilu je stiglo više od 350 prijava protiv kradljivaca koji su odnosili sadni materijal iz žardinjera, a šteta se procenjuje na 700.000 dinara. A evo šta još gledate danas u Beogradskoj hronici. Šta su građani najčešće pitali gradonačelnika? Siniša Mali odgovara na vaše pitanja. Kako izgleda kada je tata na porodiljskom bolovanju? O svojoj ulozi u senkama nad Balkanom i šou programu Luda noć za Beogradsku hroniku govori Gordan Kičić. A u Beogradu još nije izolovan virus gripa, ali domovi zdravlja su prepuni. Naša Sanja Belović je u jednom od njih. Sanja, šta kažu lekari? O čemu je reč? Ovako, virus gripa možemo očekivati tek naredne nedelje kada bi broj obolelih mogao da bude mnogo veći. Prema podacima Instituta Batut, za sada je samo 20 osoba obolelo od gripa. Ovo što je sada u toku, zbog čega su pune ordinacije, jesu neke viroze, upale grla, upale sinusa, tako nam kažu lekari, ali je možda vreme da se oni najosjetljiviji od gripa ipak vakcinišu. Ostalo je još oko 70.000 doza vakcina, a kada smo pitali kako ide vakcinacija, kažu da ide dobro, da je već iskorišćeno oko 70% vakcina i, kako kažem, prema podacima Batuta, 20 osoba obolelo za proteklih nedelju dana. To ništa nije puno, ništa nije alarmantno, ali možemo očekivati od sledeće nedelje da porast obolelih od gripa bude mnogo veći. Zato izbegavajte zatvorene prostorije, izbegavajte one koji su već oboleli od gripa, a oni najosjetljiviji ipak još jednom apeluju zdravstveni radnici, treba i tekako da se vakcinišu i da spreče pojavu gripa za koju Svetska zdravstvena organizacija kaže da bi mogla biti mnogo jača od prošlogodišnjeg gripa. Mi se sada nalazimo u Domu zdravlja Voždovac i vidite da je čekaonica onako polu prazna, što znači da nije tako strašno što se tiče današnjeg dana. Slađo. Hvala ti, Sanja, na uključenju. Još se vidimo do kraja emisije. A danas je gradonačelnik Beograda predstavio projekat Da se radi i gradi po tvom, u kome će glavni partneri nadležnima biti građani. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali predstavio je novi projekat Da se radi i gradi po tvom, koji će građanima omogućiti da odlučuju o tome kako će izgledati njihov grad i njihove opštine. Reč je o projektu za koji je grad izdvojio 200 miliona dinara, a opštine po 10 miliona dinara. Beograđani će svoje želje moći da izraze preko Beokoma, mobilne aplikacije ili popunjavanjem anketnih listića koji će se nalaziti na šalterima svih opština.
Svako će imati dovoljno vremena da da svoje predloge. Sve ideje biće objavljene na beogradskom portalu, a građani će moći da glasaju. Ideje sa najviše glasova biće realizovane. Ako projekat bude uspešan, grad će iz godine u godinu izdvajati više sredstava. Ti se pitaš šta je dobro za tvoj grad? Predloži, glasaj, pokreni, preuzmi Beokom mobilnu aplikaciju ili popuni anketni listić u zgradi tvoje opštine. Predloži svoju ideju za projekat na nivou grada ili svoje opštine. Glasi za ostale odlične ideje i učini Beograd boljim mestom za sebe, komšije i sve nas. Ulažemo 200 miliona dinara za grad i 10 miliona za tvoju opštinu. Znači nam tvoje mišljenje, jer po tvom glasu se grad poznaje. Da se radi i gradi po tvom. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali danas je gost Hronike. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Dakle, čuli smo koliko je sredstava izdvojio grad i šta to konkretno znači? Ovo je jedan sjajan projekat koji pokazuje koliko je ova gradska uprava transparentna i otvorena za ovakve projekte i dajemo mogućnost svim građanima Beograda da kandiduju projekte koje oni žele da urade u svom komšiluku ili na svojoj opštini ili u svom gradu. Da li je to teretana na otvorenom, da li je to dečje igralište, da li je to asfaltiranje neke ulice, neki parkić, da se na teritoriji grada Beograda izgradi neki novi vrtić, neki novi dom zdravlja. Dakle, želimo da damo mogućnost svim građanima Beograda da kandiduju sve projekte za koje oni misle da treba da se urade u našem gradu ili u njihovom komšiluku. Za to smo izdvojili, kao što ste imali priliku da čujete, 200 miliona dinara mi kao grad. Svaka opština koja učestvuje u ovom projektu još dodatnih 10 miliona dinara. I onda ćemo za sve te projekte koje građani budu kandidovali, onda ćemo da glasamo za njih. I projekti koji budu dobili najviše glasova, te ćemo da uradimo odmah naredne godine. I ukoliko se pokaže da je ovo pravi način komunikacije sa građanima, a ovo je najotvoreniji, najtransparentniji, najdemokratskiji način komunikacije i rada jedne gradske uprave, onda ćemo iz godine u godinu iznos tog novca da povećavamo kako bi zajedno sa građanima napravili lepši i bolji Beograd. Glas građana mora da se čuje, na ovaj način se sigurno najbolje čuje. Beograd pripada Beograđanima i evo prilike da zajedno, svi zajedno definišemo projekte koje ćemo da radimo i zbog kojih će grad Beograd biti lepši i bolji. Pa u interesu toga jesu i ova pitanja i sve ovo što i radimo. Dakle, šta misle građani i kakve dileme imaju, pokazuju i pitanju koje su stigla na e-mail adresu beograd@rts.rs. Od prošlog utorka, kada smo najavili da će na njih odgovarati gradonačelnik. Dakle, ja ću vam reći procentualno. Najviše, dakle, 34% bilo je konkretnih problema i predloga, 18% pitanja ticalo se kanalizacije infrastrukture, bilo je pitanja koje su vezane za komunalna preduzeća, za gradski prevoz, nelegalnu gradnju, parkove. Dakle, sve ono što jesu praktično pitanja koja su vezana za život Beograđana. I da ne gubimo vreme, ja predlažem da odmah pređemo na pitanja, da probamo da odgovorimo. Da odgovorimo na svako pitanje i kažem što možemo da pomognemo odmah i da odgovorimo odmah, uradit ćemo to odmah, što ne možemo, sešćemo sa tim sugrađanima pa ćemo naći neko rešenje. Dobro, vi ste rekli, inače primate građane, je li tako? Ja primam građane svakog petka i to mnogo lepo radi, evo, 3 godine za redom. Svi većnici grada Beograda takođe primaju građane. Svi sekretarijati su otvoreni svakim radnim danom. Sećam se, prethodna gradska vlast imali ste prijem stranaka, recimo utorkom i četvrtkom od 12 do 2, sada to nije tako. Dakle, gradska uprava je potpuno otvorena. A svi ovi projekti i sva ova pitanja koja imate da postavite, na koje mi odgovaramo, veoma je važno da građani razumeju da sada s ovom konsolidacijom javnih finansija i da završimo oko tih više priča o dugovanja, dugova i svega ostalog. Danas svaki građanin grada Beograda duguje 300 evra manje nego što je dugovao pre 3 godine. Kada je prethodna gradska vlast sad stalno pitao oko neke metodologije, umjesto da zadužuju grad Beograd, oni su zaduživali javna preduzeća, pa kao to sad ne računa, puj pike ne važi, ali računa se, dakle, sa konsolidacijom javnih finansija, sada govorimo o konkretnim projektima, o novcu koji imamo u budžetu za ovaj projekat da se radi i gradi po tvom. I odgovore na ova pitanja kao što ćemo proći, dakle, sve su to investicije koje koštaju, ali sada novca imamo. I sada idemo polako da sređujemo jednu po jednu stvar, jedan po jedan problem da bi grad bio lepši. Ajme da krenemo onda. Ja ću čitati da bude baš verodostojno. Ja ću odgovarati na... Da li će nekada biti asfaltirana Avalska ulica u Kaluđerici? Nalazi se na spoju opština Zvezdara i Grocka. Oba predsednika opština bila su na terenu i dala obećanja koja nikada nisu ispunjena.
Već punih 35 godina koliko ovde živimo, idemo po blatu, zatrpani smećem koje bacaju naše komšije. Sve to se nalazi uz autoput Beograd-Niš i pravo je ruglo našeg grada. Srdačan pozdrav, porodica Kostić iz Kaluđerice. Porodice Kostić, puno pozdrava. Ja sam razgovarao sa oba predsednika opštine sada u ovom trenutku. To su bile obećanje koje je neko pre davao. U rebalansu budžeta koji smo već usvojili pre nekoliko nedelja, novac za asfaltiranje ovog puta je već stavljen. Ukoliko vremenske prilike budu dozvoljavale, taj put će Beograd put krenuti da radi do kraja godine. Ukoliko ne, odmah nakon boljih, odnosno odmah nakon zime sa početkom nove građevinske sezone mi ćemo asfaltirati taj put, a vi i ja ćemo se nadam se i vidjeti u sledećih nekoliko meseci pa ćemo da ispratimo da li je to tako ili nije tako. Dakle, ako nas vremenske prilike posluže, do kraja godine kreće asfaltiranje tog puta, ukoliko ne, odmah nakon završetka zime. Dobro, neka dugoročna prognoza. Ali ono što je važno, taj novac smo sada stavili u budžet. Dakle, oni su prethodni stalno obećavali i pričali mi ćemo da uradimo, onda su ostali dužni i trudnicama i porodiljama i svim ostalima. To sada nije slučaj. Dakle, taj novac je u budžetu, taj novac postoji. Samo da nas vremenske prilike posluže i mi ćemo asfaltirati taj put. Gradski centar za smeštaj dece i omladine u Šekspirovoj ulici poseduje objekat. U dvorištu su izgrađena još dva objekta za istu namenu. Završeni su već dve godine, ali nisu predati na upotrebu korisnicima jer grejanje nije povezano. Da li je moguće da ovaj grad već dve godine ne može da reši taj problem, iako je objekat koji se koristi povezan na grejanje? Pretpostavljam daljinski sistem. To je pozdrav od oca čijem detetu bi osposobljavanje objekta namenjenih smeštaju dece i omladine ometene u razvoju značilo. Jeste, Predak Plus je jedna sjajna ideja, sjajan projekat koji podrazumeva da roditelji dece sa smetnjama u razvoju mogu tu decu da privremeno i povremeno ostave na čuvanje kako bi završavali neke svoje obaveze. Interesantno je da je taj objekat, da smo ga završili građevinski pre dve godine. Ali takođe je interesantno da je taj projekat koji je još prethodna gradska vlast započela podrazumevao da se ceo objekat greje na bunar, da se valjda topla voda iz bunara izlači i da se greje taj objekat. Onda kada je završen objekat i trebao da se pusti u rad, onda su utvrdili da u bunaru nema tople vode, odnosno nema dovoljno tople vode. Tako da smo mi, nažalost, prethodni period iskoristili da uradimo izmenu tog tehničkog rešenja, da se greje na daljinsko grejanje, kao što ste vi malo prije rekli. Završava se tehnička dokumentacija. Taj sistem će u narednih par meseci biti implementiran, sistem grejanja u tom objektu, i do polovine naredne godine mi ćemo taj objekat otvoriti. To je veoma važan objekat za nas. Mnogo toga smo uradili za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju. Kao što znate, imamo po prvi put i 320 ličnih pratioca koji pomažu deci sa smetnjama u razvoju svaki dan. Isto takođe i 50 personalnih asistenata, osobe sa invaliditetom. Ovaj Predak Plus, ovaj objekat je upravo namenjen da njihovim roditeljima još olakša život, veoma važna za nas, tako da ispravljamo greške iz tog prethodnog projekta i čim se završi tehnička dokumentacija, krećemo u instaliranje, kažem, tog novog sistema grejanja i do polovine sledećeg godine otvaramo taj objekat konačno. I zahvaljujem tom gospodinu, mnogo se trudimo da imamo odgovornu socijalnu politiku. Ovaj projekat je veoma, veoma važan za nas da ga završimo što pre. Rekla sam na početku, bilo je pitanje i za javna komunalna preduzeća. Evo jedno od njih. Kada će javno komunalno preduzeće Gradska čistoća postaviti odvojene kontejnere za staklo, papir, limenke i ostalo u Sremčici kako bi se efikasno koristio otpad? Ranko Racković iz Sremčice. Mi smo u protekle, dobro pitanje gospodina Ranka, mi smo u protekle tri godine hiljade i hiljade tih kontejnera i onih kanti za otpadke postavili po celom gradu. Zato što verujemo u reciklažu i verujemo u jedan čistiji i zeleniji Beograd. U Sremčici, po informacijama koje sam dobio od Gradske čistoće, već sledeće nedelje kreću sa nekontejnerima, ukoliko, pošto u ovom trenutku ne postoje potrebe za kontejnerima, nego sa kantama koje će biti podeljene svakom domaćinstvu ponaosob, što je još bolje da svako domaćinstvo ponaosob, se radi u porodičnim kućama uglavnom, ima priliku da reciklira i da taj otpad napravi na pravi način. Tako da ukoliko bude bilo potrebno da stavimo kontejnere, stavit ćemo. Ali to radimo i na Voždovcu i drugim delovima grada. Sjajno se pokazao taj projekat. Gradska čistoća, kažem, to su hiljade i hiljade tih kanti koji su podelili da nam čistiji i lepši bude Beograd. I od sledeće nedelje kreće podela tih kanti u Sremčici.
Slušajte, ovo pitanje interesantno je. Čuo sam plan da... Svako je bilo interesantno. Pa jeste, ali ovo je onako... Čuo sam plan da se za 200 miliona postavi jarbol od 120 metara. Već postoji i stoji prazan jedan avali. I to na vrhu avale. Ja čitam kako piše. Dakle, metnite tamo za Boga jednu lepu i veliku srpsku zastavu, kaže Božidar Damjanović. A vi kažete šta? Kažem da mi je drago što je gospodin Božidar Damjanović primetio i razumeo taj veliki projekat koji ćemo da uradimo sledeće godine. Dakle, velika zastava na jarbolu od 120 metara će se zavioriti, velika srpska zastava na ušću, da budemo ponosni i na našu zastavu, i na našu istoriju, i na naš narod, i na našu zemlju. Znam za jednu zastavu na avali, na ulazu na avalu gore, jedna zastava koja, državna zastava koja stoji tamo sve vreme, a iza hotela avala ima jedan jarbol gde se po potrebi stavlja ta zastava. Ajde da vidimo da li na tom drugom jarbolu eventualno može da bude još jedna državna zastava ili zastava grada Beograda. To ćemo da vidimo, ali još jedan put hvala mu o tome što je primetio to sjajan projekat na koji smo veoma ponosni. Dakle, do kraja sledećeg godine imat ćemo jarbol koji će zavioriti srpsku trobojku na ušću. I to će biti prelepa slika grada Beograda. Još jedna prelepa slika. Biljana Milivojević iz Zemuna vam je postavila pitanje, verovatno se mnogi Beograđani to pitaju, eto ja vas to nikad nisam pitala, šta se dešava sa hotelom Jugoslavije? Mi smo se u protekle 3 godine potrudili da veliki broj tih zapuštenih lokacija, da pronađemo investitore, da ih poguramo, da im damo građevinske dozvole i da krenu da grade i završavaju svoje projekte. Ja ću vas podsjetiti, Rajićeva ulica na kraju Knez Mihajlove ulice, eno umjesto onog zapuštenog gradilišta, sad imate otvoren tržni centar, stari savezni MUP na početku Kneza Miloša, eno kreću radovi u sljedećih nekoliko nedelja, IKEA koja je bila potpuno zapuštena pa imate potpuno novi objekat napravljen. Hotel Hilton na uglu Kralja Milana i Kralja Milutina, dakle umjesto onog zapuštenog gradilišta imate sada hotel koji se otvara za par mjeseci. Isto to pokušamo da uradimo i za Hotel Jugoslaviju. Dakle, trudimo se da sa grčkim investitorom koji tu investiciju ili tu zgradu drži već, ja bih rekao, 10 godina, da pokušamo da ili njega, neću ja kažem nateramo, ali da ga poguramo da realizuju te investicije. Vidim da ima nekih finansijskih problema, traži partnera, mi pokušamo da mu pomognemo u tome. Ja sam nekoliko puta pokazao, a i video sam taj projekat kako izgleda, dakle to je sjajan projekat. Nama treba rekonstruisani hotel Jugoslavija. Sam projekat podrazumeva još 2 poslovne kule, jedan mali tržni centar. Mi smo uradili Savsku promenadu, sređujemo park Ušće, preko puta hotela Jugoslavija gradi se velelepni kineski kulturni centar, radovi su već krenuli na tom projektu. Tako da ja ću gledati da vama u sljedećih nekoliko nedelja i našoj gledalcima koji su pitali, da izađem sa konkretnijom informacijom, zvaću investitora koji je vlasnik te lokacije, da vidim kakav im je plan, dokle su stali, pa da onda pokušamo da im pomognemo da što pre i to gradilište zaživi, da što pre i taj deo Zemuna se izmeni, promeni i da bude lepši. Jer jednostavno, to je sada zatvoren hotel već 20 godina, ako se ne varam. Potrebno nam je da ga rekonstruišemo i evo javit ću vam kako stoje stvari po tom pitanju. Dobro, da, mi ćemo biti tu i naravno sve ono što rešimo zajedničkim snagama, da tako kažem, to ćemo i slikati. Slađana, dobra su pitanja i drago mi je što građani imaju želju da neke stvari promene. Ovo je pravi način, još jedan način komunikacije. Dakle, imamo otvorena vrata, evo razgovaramo i preko Beogradske hronike. Želim vama da zahvalim u Hronici na razumevanju i na vremenu za to. Imamo ovaj projekat da se radi, da se gradi po tvom. Dakle, stvarno želimo da budemo potpuno transparentna i otvorena gradska uprava, da neke stvari zajedno promenimo, da neke stvari zajedno uradimo i ukoliko negde grešimo, da čujemo i to, pa ćemo i to da ispravimo. Jedan je Beograd, Beograd je dom svih nas, Beograd pripada Beograđanima i zato treba svaki glas da se čuje. Da ponovimo još jednom. Dakle, gradonačelnik će i sljedećeg utorka odgovarati na vaša pitanja. Vaša pitanja možete da šaljete na e-mail adresu beograd@rts.rs. Dakle, beograd@rts.rs i sva pitanja koje stignu. Vi ste tu sljedećeg utorka. Vidimo se ponovno. Na raspolaganje. Hvala što ste bili s nama. Hvala na pozivu. A mnoge žene požele da muškarci provedu bar jedan dan sami sa bebom da bi se uverili da taj posao nije ni malo lak. Ne zna se tačno koliko je očeva trenutno na porodiljskom odsustvu u Beogradu, ali se zna da je razlog ekonomske prirode.
Kada se pre 17 godina rodila Marija, diplomirani pravnik Branislav Kurjački nije smeo ni u ruke da je uzme. Kao i većina očeva, mislio je da će je povrediti. Onda se rodila Milica, pa Jelena i svaki put je supruga bila na porodiljskom bolovanju. A onda je u 42. godini rešio da je odmeni i preuzme brigu o devetomesečnoj bebi. Na porodiljskom bolovanju bio je 15 meseci. Priča kako su na prvom mestu bile finansije. Supruga je bolje zarađivala i imala više posla. Iako su mu pomagale starije ćerke, nije mu bilo svejedno. Prvo je bilo malo, ono, dve nedelje dok se nisam uštosio oko i kupanja i povijanja i staviti dete da spava. Pre 2,5 godine Branislav je dobio i sina. Nije išao na bolovanje, ali je supruzi mogao više da pomogne. Branislav je postao pravi stručnjak za bebe, koji je, kao i supruga, radio po kući, nabavljao, čistio, kuvao, brinuo o starijoj deci. Tek kada je otišao na porodiljsko odsustvo, shvatio je koliko su mu deca brzo porasla i šta je sve u njihovom odrastanju propustio. Kod najstarije ćerke stvarno mi je bilo teško. Odem na posao, vratim se, ona spava. E tek kad sam preuzeo ulogu, vidio sam te neke momente. Mislim, ono, i vidio sam i koliko je to dragoceno iskustvo u suštini. U Švedskoj otac mora da bude na porodiljskom odsustvu 90 dana i za to vreme prima 80% od plate. Da li zbog propisa ili zbog toga što žele da pomognu suprugama, tek očeva na porodiljskom u skandinavskim zemljama sve je više. I kod nas oba roditelja mogu da budu na porodiljskom do godinu dana za prvo i drugo dete, odnosno dve za treće i četvrto. U prva tri meseca o bebi brine majka. Posle toga roditelji se dogovaraju o tome kada će i da li će i otac na porodiljsko. Tu mogućnost sada koristi oko 300 očeva, najviše iz Beograda. Razlozi kada očevi koriste pravo su u principu neke lične prirode. Ili je to neki, žena ima neki bolji posao pa se ona vraća da radi, jer kad radi ima veću zaradu. Ili je otac u nekom, ili otac u radnom odnosu na određeno vreme pa produžava svoj radni odnos za vreme korišćenja odsustva ili radi na nekim težim poslovima. Zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom sada je u skupštinskoj proceduri. Kada bude počeo da se primenjuje u julu 2018. godine, vodit će se evidencija i o očevima na porodiljskom odsustvu. Zglobni dupli autobus Harmonika zovemo ga različitim imenima, ali se putnici njemu najviše obraduju. Jednostavno, u njima ima najviše mesta. Danas smo istraživali koliko su oni bezbedni. U podne nema gužve u 95-ici, pa i nema nikog na platformi. A u novom autobusu gotovo se i ne primećuje niti škripi. Ali noge osjećaju da kruži, uvija se, spušta i uzdiže. Gojko Komljenović kaže da je 100% bezbedna, ali... Ništa nije sigurno, ali ja se ne bojim. Što da se bojim? Vidite kako levo, desno, ma, ne, škripi. A, ko je... Sigurno. 100%. Ko je nespretan, on možda padne i naravno. Stojite nekad na njoj? Vrlo često, zato što najmanje gužva bude tu. Tu je najmanja gužva, jel? Zato je dobra. Pa, s jedne strane da. Smete li na platformu? Tu ste 10 cm. Nema, ne smete. Ne smete na platformu? Ne. Možda smemo, ali nema potrebe. Ko nebo od zemlje, razlikuje se moderna od platforme na 14 godina starom domaćem autobusu, koji je prešao skoro 1,5 km, ali platforma je dobra jer se održava. Pošto se vozilo redovno održava, znači na svakom servisu koji ide na 30.000, platforma se podmazuje, pregleda, znači radi se sve po tehnologiji održavanja na prvom servisu. Također svake noći imamo noćni pregled. Radije napred da budete ili pozadi? Nisam obrzila. Niste razmišljali nikad? Ne. Stanem gde stignem. 10 godina živim, nikad se nije desilo da to se otkine niti da padne. Uvijek ima prvi put. A, ima prvi put. Pa sa prvi put mogu ja i da padnem i sad, daj Bože. Iz kanala se ništa ne vidi, samo harmonika. Sve od ozgo. I dok Mile Ilić, 38 godina majstor, pokazuje vitalne delove kao što su zavrt, spone, mazalice i prsten okretnice, uz opasku da je važno podmazivanje, dotle šef održavanja kaže da su i na najnovijim poljskim autobusima još u garantnom roku imali problem sa nekim zavrtnjima.
Stradali su od načina pranja, ali je proizvođač rešio. Jedino što su uslove eksploatacije kod nekih zavrtnjeva koji se ne nalaze, koji nisu kritični, znači, za, doveli do toga da oni malo pre vremena, kako da kažem, zapeknu. Čuo sam da je bilo nezgoda, ali sad vjerovatno da je to neki drugi faktor, neka neodgovornost. Ili, neodgovornost, najvjerovatnije neodgovornost. I dok u GSP pamte jednu jedinu nesreću kada je platforma popustila, autobus se prepolovio, dotle svakog dana osjećamo kako diše, kao da gubimo tlo pod nogama i odmah se hvatamo za prvi rukohvat ili najbližeg saputnika. A iscepane, providne harmonike hladiće nas promajom ili kišom ili zaprašivati prašinom dok je još starih autobusa. Sigurno je to sve jer... Zato što je to majstori su uradili kako treba i nema problema. Pa i majstori greše. Greške su pali u redu, desi se to. Svi mi gledamo da to bude najbolje. Da li ste se ikada zapitali kako Beograd doživljavaju gosti koji nam dolaze iz drugih zemalja? U neobičnoj ulozi danas je bila naša Darka Žarić. Početna tačka svih turista. Da ne bude zabune, smernice ispisane na tri jezika. Krenete li pravo, već posle nekoliko koraka pred vama su prvi suveniri. Cene slične kao u drugim evropskim gradovima. Za magnet evro, za snežnu kuglu 5. Najjeftiniji suveniri ipak u infocentru, kao i besplatni prospekti i mape grada. Pre duge pešačke ture valjalo je ugrejati se. Baš kako pišu u komentarima na internetu, grad je pun. Iz obližnjih kioska čuje se muzika iz filma Zona Zamfirova. Ljubazno konobara pitam za savet, a on nakon petominutnog ćaskanja daje najbolji. Moj savet je samo šetajte. Sve što budete vidjeli bit će sigurno prelepo. Samo 50-ak metara odavde, novi putokazi i prve dame koje su me uputile ka Zološkom vrtu, uz pomoć malo engleskog, nemačkog i srpskog. Ovo ovde je zovrt. No. Should I get a cab or a bus? No. Ipak treba se i vratiti do hotela, pa ne bi bilo loše da ipak kupim i kartu za prevoz. Na tečnom engleskom prodavačica sve detaljno pojašnjava. Možete da kupite kartu za 1, 3 ili 5 dana ili da kupite plastičnu kartu za dopunjavanje. U obližnjoj menjačnici kurs povoljniji nego u drugim delovima grada. Meni i restorane ispisani na nekoliko jezika. Lako sam se sporazumela i sa gospođom koja je prodavala štrikane vunene čarape. Nahvalila je i čarape i Beograd. A kako im se dopada naš grad, saznala sam i od tri prave turistkinje. Ovdje je najveća gužva, ali juče su nas pokrili. Uzeli su nam novčanik. Moraš da vodiš računa o torbi i o telefonu u džepu. Kažu, pokrala ih je grupa stranaca. Ljubazno pozivaju da sa njima krenem do Kalemegdana. Ipak, nastavljam sama. I odmah zatim, na dve molbe da mi pomognu, sugrađeni nisu zastali. A onda je devojka, koja se nije obazirala ni na to što je telefon neprestano zvonio, popravila utisak. Obavezno idi do Ade Ciganlije, ručaj u nekom restoranu, prošetaj. Jesi li posetila Kalemegdan? To ti je odmah napred. Posle tačno 785 pređenih metara došli smo do kraja najpoznatije Beogradske ulice i do natpisa za kojim smo tragali. Na čak petom putokazu, Zološki vrt desno, Kalemegdan pred nama, a ljubazni Beograđani svuda oko nas. Nema snega, nema kiše, ali treba biti oprezan. Da li ima gužve na gradskim ulicama? Pitamo našu Sanju Belović. Sanja? Nema kiše, ali ima vetra. Počeo je da duva vetar u Beogradu. Mada kažu da dolazi ta oblačnost koju su navljivili. O tome ću posle da vam kažem za gužvu. Gužve ima u pravcu autokomande. Možete vidjeti da je malo gušći saobraćaj. Međutim, danas, preko celog dana su bile ogromne gužve od autokomande pa sve do Slavije. Razlog, kažu, je bio što dva semafora nisu radila. Bile su u pitanju kvarne nekim sondama, tako da je praktično bila zakrčena raskrsnica, Bulevar Oslobođenja, Pasterova ulica, zatim Knjeginje Zorke i Bulevar Oslobođenja. Tu se jako teško prolazilo i kažu da je to najviše izazivalo
gužve na gradskim ulicama, zapravo u ovom delu gde se mi sada nalazimo. Semafori su popravljeni od pre jedno sat i po vremena, tako da je sada mnogo lakše i brže se prolazi duž ove ulice i preko autokomande nema više onako nesnosnih gužve kao što su to bile tokom današnjeg dana. Veće gužve ima još kod Beogradske arene i na autokomandi onaj deo ispod, to je autoput. Inače, svugde se prilično dobro prolazi. Kada sam pričala o naoblačenju iz RHMZ, kažu danas već oko 8-9 sati čeka moguća kratkotrajna kiša koja bi tokom noći mogla da pređe u susnežicu ili neki slabiji sneg, ali nam svakako dolazi topli vazduh, tako da neće biti minusa i neće biti snega već u jutarnjim satima. Sutra temperatura čak 9 stepeni u plusu. Eto, sad je toliko za Beogradski ulic. Hvala ti, Sanja, na uključenju. A kada je ovoliko automobila na ulicama, nije na odmet razmišljati o uštedi goriva. Sistem za uštedu goriva koji su patentirali naši ljudi jedinstven je po mnogo čemu. Shvatili su to u svetu, a ostaje pitanje da li će ga koristiti i naši komunalci. Na prirodnom gasu uštede je 5%, a na dizelu i mazutu od 10 do čak 20%, a trenutno pregovaraju sa nekoliko beogradskih komunalnih preduzeća. Svi koji koriste razne energente od putničkih automobila preko transportnih preduzeća, javnih komunalnih preduzeća do toplana i termoelektrana. Sve je počelo u velikim rudarskim basenima, gde se energenti najviše troše. Prvi sistemi postavljeni u rudnicima u Boru dali su odlične rezultate. U rudnicima smo postigli značajne rezultate jer smo njihovu trenutnu potrošnju smanjili za 7,75% i u značajnoj meri smo smanjili emisiju štetnih gasova, pošto pored uštede utičemo i na smanjenje emisije štetnih gasova. Sistem za uštedu goriva koji su patentirali naši ljudi jedinstven je po mnogo čemu, kaže Goran Lazić. Služi za praćenje, kontrolu i smanjenje potrošnje goriva. Od motora sa unutrašnjim sagorevanjem preko različitih kotlova do savremenih industrijskih postrojenja. Reformulator goriva koji postavljamo na potrošača povećava energetsku vrednost goriva. Na taj način sa manjom količinom energenta postižemo iste ili slične rezultate koje je potrošač imao pre nego što je počeo da koristi ovaj patent. Nedavno je ministar energetike Aleksandar Antić uručio nagradu za iskorak u primjeni čistih tehnologija, odnosno nagradu za projektnu izuzetnost, inovativnost i poslovnu hrabrost ovim domaćim preduzetnicima, koji su svoj patent predstavili pre nekoliko dana u Švedskoj i Južnoafričkoj republici. A od sutra porast temperature i više sunca, ali jutra i dalje hladno. Sneg opet u nedelju, slede Beogradske vesti. Na autoputu Beograd-Subotica uspostavljen je zatvoreni režim naplate putarine. Putarina će se plaćati po pređenom kilometru. Vozači će kartice moći da preuzmu na stanicama Stara Pazova i Subotica Jug, a putarinu će plaćati po izlasku sa autoputa. Predstavnici Ministarstva za rad, socijalna i boračka prava i predstavnici Udruženja vojnih invalida i vojnih penzionera položili su vence na spomen ploču Predragu Vasiću u istoimenoj ulici u Mirjevu. Predrag Vasić poginuo je pre 26 godina na zapadnoslavonskom ratištu spasavajući druga. Gordan Kišić je gost Beogradske hronike večeras. Gordane, zdravo, dobrodošao. Bolje te našao. Dakle, gledamo te, pa da kažem ovih dana, jel, u dve potpuno različite uloge. To jeste posao glumca. Senke nad Balkanom, gde slobodno onako mogu da kažem da si jedan od većih negativaca, da ne kažem najveći. A s druge strane, Luda noć, to je mesto gde si toliko vesel i toliko šarmantan i toliko simpatičan. Šta možeš da kažeš? Šta je bilo teže? Kako je čudno to kad programska šema odredi... Namesti da se da. Namesti tako da se to desi. Jeste dva potpuno različita posla koje se dešavaju u nedeljom od 8 do pola 11. Publika me može imati prilike videti u dve potpuno različite stvari. Senke nad Balkanom je stvarno jedna serija koja je pobudila nevjerovatno interesovanje kod nas i gledanost je fantastična i vrlo sam srećan zbog toga. Pre svega zbog zapleta i, kako bih rekao, načina na kako je rađena ta serija, zahvaljujući naravno pre svega
Draganu Bjelogrliću i njegovim saradnicima, jer je on i kreator tog serijala, koji na jedan vrlo zanimljiv način priča o nekom vremenu o kojem nismo imali prilike puno da imamo baš informacije. Naravno, ko se interesovao, znao bi, ali prosto šira javnost nije baš znala da je to baš sve tako. Naravno da jeste i nije, ali to je druga tema. Ali dozvoli mi samo da ti postavim jedno potpitanje. Ja moram da se vratim na ovog negativca. Ti si do sada imao neke uloge tako šarmantnih, simpatičnih negativaca. Sve je to bilo tako slatko. Ovoga puta si ti, čini se, pravi negativac. Onako opasan do kraja. I ti sad, kako to? Kako se tebi to čini? Ja sam vrlo srećan i zahvalan pre svega Bjeli što mi je dao priliku da igram takvu vrstu uloge, pošto mi do sada niko nije dao takvu vrstu uloge. I ja sam se trudio zdušno da je do kraja odbranim, jer glumcima je uvek izazov da rade nešto što do tad nisu radili. I pravo da ti kažem da sam ga ja i jurio oko te uloge i stalo mi je bilo do toga. Može gore od ovoga što je bilo do sada u seriji? Može? Svakako. Svakako može, jel? Da bude negativno. Kažu da je za taj lik koji ti igraš vezana neka velika tajna. Naravno, tajna ne bi bila tajna kada bi ti sad nama otkrio, naravno, ali ipak nešto onako da... Ništa vam neću reći. Ništa? Ostale su, čini mi se, još 3 epizode do kraja. Tako da će publika... Hoćemo biti iznenađeni? Apsolutno, svakako. Dobro, dok gledamo negativca, smeška se... Vrlo sam srećan i drago mi je što publika gleda i što je stvarno izuzetna gledanost, jer ovo je stvarno i zahvaljujući RTS-u i Bjeli i svim ljudima koji su uključeni bili na taj projekat je iskorak što se tiče prosto pravljanja serija kod nas. I svi što su verovali da te kao suviše su komplikovane, to je krim i zaplet, to neće da se prati, to uopšte ne istina. Da, prati se, ima zaista sjajnu gledanost i publika voli ovu seriju. Ajmo sad na Ludu noć. Tu si potpuno drugačiji. Tu si veseo, tu si nasmejan, tu si raspevan. Šta ti najdraže? Najdraže mi je što smo uspeli da napravimo tu hemiju među nama, voditeljima, i da napravimo, naravno, sa kreativnim timom RTS-a, i stvarno da pohvalim vašu televiziju, na pravi način ispratila taj show program. Svi prosto delovi produkcije i celog aparata RTS-a su bili angažovani, od kostima preko scenografije, tek muzičara ne pričam. Čini mi se da smo napravili dobar posao, publika isto takođe to gleda i zanima ih ko će pobediti, ko će se plasirati u finale i tako dalje. Tako da publika... Pretpostavljam da ni to nećeš da otkriješ kao ni ono da dobro, ja se postavljam neka pitanja na koje nema odgovora. Nema, damo se odgovora, ali s druge strane čini mi se da smo se dobro i proveli. Marija Veljković, Dragana Kosjerina, Marko Živić i ja, i napravili smo taj, kako bih rekao, jednu dinamiku, i to ide iz nedelju u nedelju. A je li to recept da se ta dobra atmosfera koja postoji među vama i koja se osjeća tamo na snimanju prenese i na publiku? Definitivno. I kada smo bili angažovani, oni nisu baš bili sigurni kako će to, pošto se prvi put srećemo, ja nisam poznavao koleginice, Marka naravno znam, jer smo igrali zajedno i tako dalje, međutim, devojke nisam znao, i onda je bilo pitanje kako ćemo se mi uklopiti, i zahvaljujući tim probama koje smo imali, koreografskim, koje su trajale, boga mi, jedno mesec dana, mi smo se upoznali i tako, eto, sprijateljili, i čini mi se da ta... Radite pravu stvar. Da neke duhovitosti se vide... Na ekranu. Gordane, hvala ti što si bio večeras sa nama. Hvala, ja bih samo hteo da kažem još jednu stvar, da najavim 11. decembra uveče u ponedeljak donatorsku večeru u Crown Plazi u 20:00 povodom otvaranja humanitarne organizacije Marinka Mačgalja, koji će podići svest o bolesti raka pankreasa, tako da će šira javnost biti uključena i obaveštena narednih dana, tako da eto, svi ljudi dobre volje su dobrodošli. Hvala ti, Gordane, što si bio večeras. Hvala vama. Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje Beogradske hronike. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGD TV1. Rado se družim sa vama narednih dana. Mi se vidimo idući utorak. Doviđenja.